bazen. Sviđa mi se atmosfera, upoznao sam vaše trenere. Da imate priliku da poznate vaše idole, da radite sa njim, to ću biti ja tamo. Za 4 smene. Hoću i da igrate jednim u klubu. Ili ima neko neko pitanje? Imam ja nešto još za tebe, mogu da ti dameš nešto? Ispravi. Hoću. Ja istražim.